Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Milan Ljušić, državni sekretar u Ministarstvu privrede, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Za prva tri meseca ove godine potpisano je 17 ugovora za direktne investicije, čija je ukupna vrednost 243 miliona evra, a ukupno odobreni državni podsticaji za njih su 42 miliona evra. Sada kad govorimo o ovim ciframa, mnogima nije baš jasno šta to konkretno znači. Narodski prevedeno, potencijalno 3000 novih radnih mesta. Vi ste to izjavili i to je ono što daje optimizam šta će sve biti tek toku ove godine, s tim da govorimo o vrlo kritičnim mesecima. I to je vreme korona. Vreme straha da li idu ljudi na posao, ali u Srbiji se radi i vidimo da je privredni projektovani rast, to je ipak 6%, da srpsku privredu hvala svuda. Pa jeste. Mi smo u protekloj godini dosta sredstava uložili prosto u finansiranje privrede. Kada je reč o direktnim investicijama, prosto u ovoj godini te direktne investicije se nisu smanjivalo u odnosu na prethodnu, s obzirom da smo imali jako kritičnu situaciju sa pandemijom koronavirusa. Kada govorimo o ukupno vrednosti investicija i onome koje su subvencionisane, to je ono što pričam da država kada subvencioniše sa svojim bespovratnim sredstvima na tržištu, te efekat investicija bude višestruko veći. To je upravo o tome o čemu smo i pričali, a to je da je efekat investicija drastično veći i on projektuje negde oko minimum 3065 radnih mesta u ovoj godini. Znači, to je neki minimum. Imamo, recimo, kompanije koje su dolazile u zemlju, koje su investirale, a kasnije su drastično povećavale svoj broj zaposlenih. Evo, Nojna je pisao da više se subvencionišu strane investicije, žale se domaći privrednici. Iz vlade i razne ministarstva dolaze informacije da to baš nije tako, da svi imaju istu šansu. Je to baš tako? Pa, mi stalno se suočavamo sa tim pitanjem da li država financira podjednako domaće i strane investitore. I na koji način ih izjednačavati, to je isto pitanje. I to je, tako je. Vidite, postoje dve varijante. Kada govorimo o subvencijama za jedno radno mesto, odnosno za zapošljavanje, tu su apsolutno investitori izjednačeni. U proteklih, ne znam, kažemo 5-6 godina vlada je uradila da prosto ne postoji nikakva razlika između stranog i domaćeg investitora. To je jedno od osnovnih pitanja s kojima smo mi suočeni kada razgovaramo sa privrednicima. A moram da vas pitam, je li to dobro ili ne? Da li to ide na štetu domaćih privrednika? Zato što kažu da je neophodno da domaći privrednici, investitori imaju veće povlastice nego strani. Šta je dobro generalno za Srbiju, dakle za napredak? Pa vidite, evo ja ću ukratko da napravim jednu kraću digresiju. Sada u proteklih, hajde kažemo, desetak dana i narednih desetak dana Privredna komora konstituiše regionalne parlamente Privredne komore kao bazu prosto komorskog sistema u Srbiji i mi prisustvujemo iz ministarstva svim konstitutivnim sednicama. Tu su posle, ajde kažemo, godinu i nešto dana, prvi put da se mi vidimo oči u oči sa privrednicima, da na terenu možemo sa njima da razgovaramo. Te regionalne komore u svom sastavu tog privrednika imaju po 20-30 najrelevantnijih prosto privrednih subjekata sa tog područja. Jedna od najčešćih pitanja jeste upravo to zašto su privrednici domaći manje se gledaju nego strani. Mi stalno govorimo o tome, ali to i jeste fakat. Mi, kod nas nisu jednaki domaći i strani. Ja čak mislim da naši privrednici imaju mnogo više benefita od ove države i vlade, što i prirodno, nego strani. Znate, ovi svi programi podrške, pored zapošljavanja, pored subvencija po zaposlenom radniku, odnose se isključivo na domaće privredne subjekte. To se ne odnosi na strane. Znači, one sve subvencije... I nepovratna sredstva, subvencije, dakle, za ono što država podstiče i pomaže na neki način da se
a to strani nemaju. Oni dolaze sa svojim kapitalom. Tako je, postoje niz kreditnih linija koje mi formiramo isključivo za naša privredna društva. I sve što radimo preko Fonda za razvoj, preko razvojne agencije, sve te kreditne linije i za nabavku opreme i za izgradnju, da ne pričamo o početnicima, start-upovima, jeste, to je sve usmereno na domaće privredne subjekte, na domaća pravna lica, znači prosto na građane Srbije koji otvaraju svoj biznis ili ga razvijaju. Vaše ministarstvo ima zapravo puno konkursa. Mi smo prethodnog puta kada smo se videli najavljivali razne konkurse i za mlade, i za žene preduzetnice. Da li postoji sad neki konkurs koji je aktivan i na koji način smo, možemo da kažemo, reći mnogima gde se obratiti? Mnogi kažu mi to ne znamo, nismo dovoljno upućeni, nismo čuli i to često zna da bude jedna od zamerki. Jeste. Ja sam prošlom prilikom kada smo ovde sedeli i razgovarali, zaboravio da spomenem jednu uredbu po kojoj smo Ministarstvo privrede zajedno sa 17 akreditovanih regionalnih agencija napravilo ugovor, aranžman. To su agencije koje se nalaze po celoj Srbiji i u saradnji sa Ministarstvom one pružaju razne usluge privrednih subjekata od malih do srednjih preduzeća. Šta je bitno kod tih stvari? Nije bitno obezbediti samo novac, već bitno je obezbediti i kvalitet potrošnja tog novca. Ono što daju te agencije, to je jedan besplatan konsulting malim i srednjim preduzećima. Logistika nekako je vrlo komplikovana na samom početku, da bi neko opstao, ne samo otvorio im. Tu su informacije koje oni njima daju i što se tiče poreske uprave, što se tiče marketinga, rade mentoring preduzeća, obučavaju te ljude za pisanje projekata, biznis planova. Ono što je jako bitno, to je kako približiti privrednicima šta oni mogu da koriste. Dakle, uvodi ih u posao, tako reći. A i oni treba da daju i da pružaju informacije kako o nacionalnim, tako i o van nacionalnim izvorima, finansijskim izvorima sredstava. Mi često kada smo govorili o malim i srednjim preduzećima koje poslednjih godina se zaista potenciraju. Smo shvatili da postoje velike investicije, ali da bez tih malih bi samo bio Beograd. Dakle, mi govorimo o celoj Srbiji, unutrašnjosti, gde zaista je velika zainteresovanost za ta mala i srednja preduzeća. I drugo, to je samo zapošljavanje, da ljudi sami sebi nađu posao. Ali smo govorili o tome da postoji određeni procenat koji, nažalost, ne uspe. Dakle, ali onaj procenat koji uspe, to postaju ozbiljne zapravo... Jeste pravili analizu koliko je tih start-upova, tih malih preduzeća postalo velika preduzeća, srednja preduzeća, koji su se izborili za svoje mesto na tržištu, koji konkurišu najvećim kompanijama? Pa, mi smo pre, ajde da kažemo, pre jedno dve godine radili jednu malo opsežniju analizu tih start-up kredita preko Fonda za razvoj i tu smo došli do određenih statistika kao da je najveći broj korisnika u stvari mladih ljudi do 30 godina. Drugo, kako smo mogli da pratimo da li je neko preduzeće uspelo ili ne, upravo preko centralnog registra da vidimo koliko imaju zaposlenih. Znači, mi ako vidimo da oni nemaju zaposlenih, mi onda vidimo da ta firma praktično više na neki način ne postoji. Možda postoji samo u registru, ali ne funkcioniše. Jest. Sve što ima preko dva i više zaposlene, oni i dalje funkcioniše. Znači, ona obezbeđuje 2-3 lična dohotka, a neke firme i po 150. Prosto, ima dosta firmi koje su uspele. Ja sad ne znam koliko je to uputno pričati koje su u pitanju firme, ali imamo jako lepih primjera start-upova i u proizvodnji, i u uslugama. Jednom prilikom sam izneo da jedna firma sa juga Srbije, to me baš iznenadilo kada sam video da ima preko 100 zaposlenih. Takođe se bavi proizvodnjom. Ima dobrih primera start-up kredita i da su ljudi uspeli. Kažem, opet od 2016. ti start-up krediti se odobravaju sa grantom. To je za sada najpovoljnije kredit. Nećete naći kredit u komercijalnoj banci, nećete naći kredit za finansiranje start-up projekta ni sa strane, čak ni za ove visokotehnološke delatnosti, kao što su ovi krediti kod Fonda za razvoj koje ministarstvo podržava čak sa grantom od 30% do 40%. I na taj način podstiče i omogućava zapravo prvo da se one osnuju, a kasnije kroz svu ovu logistiku koju smo rekli omogućava da i opstanu. Tako. Postoje preduzeće od strateškog
strateškog značaja. To ste takođe pomenuli. Od prodaje državnih akcija 6 preduzeća u državu je investirano više od 20 miliona dinara, ali postoji još 7 preduzeća od toga strateškog značaja. Oni su u periodu, to jest u delu, da kažemo, pripremnom planu reorganizacije, ili kako se već to kaže. Oni su u stvari u napred, trenutno se ulaze u fazu napred pripremljenog plana reorganizacije. I kakav je plan sa njima? Kako to funkcioniše? Kako se sa njima na taj način radi finansijska konsolidacija i na koji način su važna ta zapravo preduzeća kojima je potrebna ta reorganizacija? Mislim, to su preduzeća od koje su još preostala i koja će ući svakako u postupak privatizacije. Kada je reč o tome, međutim, sam statut, odnosno sam institut unapred pripremljenog plana reorganizacije zavisi od toga kako će samo preduzeće izneti taj unapred pripremljeni plan reorganizacije. Unapred pripremljenom planu reorganizacije sastaju se svi poverioci, sastaje se preduzeće, ono predlaže svoje mere kojima će on izaći iz unapred pripremljenog plana reorganizacije i na taj način kroz određen period to poverioci sagledavaju koliko bude bilo uspešno, toliko će izaći, prodavać si ili manje ili više uspešno, ali u roteku. Zaista smo svedoci toga da kada država stane iza nekog preduzeća, ukoliko se uloži, da mi zapravo imamo znanje, imamo stručnost, imamo zaista mogućnosti, finansijski podsticaj je neophodan da bi neko se negde, kažem, lansirao i da vrlo često te preduzeće i firme postanu giganti, da postanu vrlo ozbiljni partneri, ne samo kod nas u Srbiji, nego generalno svugde u svetu. I kada pogledamo ovako sa onako iz ptičje perspektive, naša privreda se poprilično dobro drži, da ne kažemo u smislu poslednjih godina koliko je napredovala i kakvi smo mi sada konkurenti u regionu? Pa ja mislim da je naša privreda, evo baš mogu da kažem i sa terena, s obzirom da smo u proteklih 7-8 dana obišli dosta privrednih komora, sa dosta privrednika razgovarali. Situacija na terenu nije toliko loša kao što, prosto i pokazatelji su takvi da je u prvom kvartalu ove godine... A šta ste vi očekivali posle korone, pomor privrede da ne radi, da ljudi ne idu na posao? Pazite, korona nije samo privredna kriza, ona je i društvena kriza. A kao takva dosta je dotakla i ceo taj sektor malih i srednjih preduzeća. Posebno njih. Posebno njih, tako je. A u okviru tog sektora malih i srednjih preduzeća mi smo i prošli put razgovarali da su tu turizam, saobraćaj i ugostiteljstvo bili posebno pogođeni. Oni su najviše na udaru. Jeste, najviše na udaru bili. U skladu sa tim mi smo i formirali najpovoljnije uslove kojim je država pomagala, pa smo pomogli tu granu, odnosno ta tri sektora, najviše. E, sada moram da vas pitam, s tim da ste bili na terenu, razgovarali sa njima, šta kažu oni, koliko su značili te finansijske pomoći države u raznim paketima, u raznim oblicima, upravo kao pomoć privrede? Oko pomoći svakom građanu. Mnogi kažu da ne bi uspeli, da ne bi se izborili da nije bilo te pomoći. I jednokratna i ova jedna, sada evo najavljuje se i nova i... Građani su primili ovaj svoj deo, preko 4 miliona, ako se ne varam, bilo prijavljeno. Mada sve zemlje pomažu građani, svaka zemlja prema svoje mogućnosti. Jeste. Pa ja to uvek govorim i kolegama, privrednicima, da svaka država može da pomogne spram svojih mogućnosti. Naše mogućnosti su bile tolike. Ja ne mogu da kažem, to uopšte nisu male mogućnosti. Pogotovo što se tiče turizma i 350 evra po ležaju i 150 po smeštaju. I za saobraćaj 600 evra po... Pa onda, pored toga, krediti za likvidnost, koji su posebno se odnosili na ovu delatnost. Imate 2 godine grace period, pa posle toga 3 godine otplate. Otplata kredita koje su bile takođe odložene. Jeste, sve moratorijum cele godine. Znači, to su neke stvari koje je ministarstvo moglo da uradi, odnosno Vlada Republike Srbije. I to su neke stvari koje zaista privrednici naši cene. I svi su rekli da su jako zadovoljni merama, da prosto ove mere su njima mnogo pomogle. Šta je bitno? Bitno je da mi smo ovu saradnju prosto radili sa Privrednom komorom Srbije, kao najvećim privrednim udruženjem praktično u zemlji. I ja i dan danas smatram da sama Privredna komora i Ministarstvo privrede, to su, ajde kažemo, lice i naličje privrede. Mi moramo da sarađujemo, jer mi odatle dobijemo
dobijamo sve te podatke od privrednika direktno, koje mi možemo da sprovodimo u narednoj godini, za naredni ciklus. Da pravite neke planove koje su namenski. Tako je, tako je. Za neki period. Da te sve naše programe mi uskladimo sa njihovim potrebama. Ministarstvo privrede je imao javni konkurs i nakon tog javnog konkursa odabralo 27 projekata podizanja lokalne i regionalne infrastrukture koji će biti podržani sa ukupno 997 miliona dinara. Mi često zaista govorimo i odakle nam tolike pare, uzimajući u vidu da zaista region je prvo smanjio u vreme korone plate, penzije, dakle, u javnim sektorima, ali vidimo da zaista svim silama se država trudi da izdvoji upravo novac i sredstva, da ne samo da bi pali u datom trenutku, nego da bi mogli nakon da napredujemo. I taj novac postoji. Dakle, to nije ništa vanredno, to je postalo kasnije, to je možda posledica, to je rezultat prethodnih godina što se ostavljalo upravo za ovakve crne dane. U pravu ste što se tiče toga. To je jako bitan deo na našeg finansiranja iz Ministarstva privrede. To je sektor investicije u infrastrukturi kojim se podiže, da kažemo, lokalna, privredna, turistička infrastruktura i njihovi kapaciteti. Koja posle zarađuje i donosi novac. To su najčešće investicije, kada govorimo o tim investicijama u infrastrukturu, to su najčešće investicije u industrijskim zonama, dovođenje asfalta, dovođenje da li će to biti kanalizaciona, da li će to biti toplifikacija. U svakom slučaju, usmereno je na podizanje privredne i turističke kapaciteta tog područja, tog regiona. Bitno je u ovom projektu reći da tu delom sredstava učestvuje Ministarstvo privrede, delom lokalna samouprava. Oni konkurišu kod ministarstva i sprovode se posle, taj konkurs odlučuje, i tako smo mi izabrali ovih 27 projekata za ovu godinu. Moramo priznati da u periodu zaista najviše broja gradnji i stvaranja autoputa, autoputeva širom Srbije, dolazimo do zapravo novih terena za vaše ministarstvo i za privredu, gde će tek sada biti ekspanzija i potražnje i stranih investitora. Upravo smo govorili o tome da investitori, gde nema puta, gde nema kanalizacije, gde nema struje. Mi hoćemo put i gasni priključak. Je to uslov za bilo kakvu stranu investiciju? Pa, infrastruktura je ključna stvar za investicije. To je Srbija mora da obezbedi svakom investitoru. Jeste. Pa, najlogičnije, kada dođe investitor, da li je strani, verujte, nije samo poenta to ni u stranom. To je domaći investitor. Prosto neće da napravi proizvodnju 20, 50, 120 km od autoputa. Neko će bliže autoputu. Znači, on hoće prosto da ima, da njegova proizvodnja bude infrastrukturno. I da ima mogućnost da se proširuje. Srbija je zaista zemlja koja ima mnoge kvalitete i potencijalne mogućnosti za razne investicije, za razne firme i fabrike, a dokaz toga je zapravo da strani investitori sve više se interesuju za Srbiju i da ono što je interesantno, što bih voljela da napomenemo, da u periodu korone, prosto to je sada jedan period koga ćemo tako obeležavati, nije bilo napuštanja i nije bilo odlaženja raznih investitora koji su već bili tu, nego naprotiv, potražnja je bila veća. Kako to gledate? Pa, mi smo ovde kod ovih svih naših mera najčešće uzeli, ako pričamo o odlasku mladih, ili mislite na odlazak investicija? Investicije, zatvaranje fabrika, dakle, to se dešavalo svugde u svetu. Vidite, nema prosto, na naši strani investitori su radili svi punom parom. I one investicije koje su najavljene godinu dana ranije, one su realizovane. Tako je. Niko nije odustao. Niko nije odustao. Prosto to niti su otpuštali zaposlene. A moram da vas pitam, koliko imamo... Mi imamo najveći, ja moram to još jedno, samo izvinjavam se, baš po pitanju radne snage. Jedna od glavnih, ključnih stvari koju nama privrednici govore jeste radna snaga. Prosto nemaju radne snage. Ja sam ne mogu da kažem da li je uzrok tome to samo zato što su iz određenih grana ljudi otišli van zemlje. Međutim, dosta tih ljudi se vratilo. Dosta tih ljudi se vratilo. Imate, prosečna primanja su u određenim regionima drastično se povećala. Evo, pogledajte Bor. Koliko je samo u Boru, da nije to samo zbog rudnika, de facto otvaraju se određene postrojenja, otvaraju se fabrike, one same po sebi povećavaju lični dohodak i radnici su...
on za ista sredstva ili veća sredstva tamo, ovde će bolje živjeti u Boru nego recimo u nekom... Videli smo na jugu Srbije, u tim rubnim područja, gde su bile gradovi doline gladi. Ljudi su se snašli, evo u Leskovcu ljudi sami otvaraju razne firme, snalaze se na tržištu i uz pomoć države i uz pomoć stranih investitora. Menja se slika na nešto u jugu Srbije. Pa drastično. Pazite, mi smo imali jako puno korisnika start-up kredita, recimo na jugu Srbije. To je jedno... Jer se forsiraju upravo ta nerazvijena područja. Da se nešto kre. Ona se u samom planu, kada napravimo plan kreditiranja, mi opredelimo veća sredstva bespovratna za nerazvijene opštine. Kojih ima, recimo, ajde pogledamo, kad pogledamo Braničevski i Podunovski region, vi ćete vidjeti da tamo vam je 80% su opštine treće i četvrte kategorije. Osim Požarevca i Smedreva, to su jedina prva i druga kategorija. Sve ostale su treće i četvrta. Znači, i taj Braničevski i Podunovski region je, ajde da kažemo, nerazvijen jednako koliko i neke opštine na jugu Srbije. Čak i u Vojvodini imamo nerazvijene opštine. E, sada Milane, evo samo za kraj. Da razgovaramo, da vodimo ovaj razgovor pre godinu i po dana, govorili bi da investitori i domaći strani razmišljaju o tome da li ima samo puta, da li ima gaz, da li ima kanalizacije, ali danas je vreme kada kažemo da i tekako, i to smo čitali i u stranim i u našim medijima, da i tekako vode računa kako je zdravstvena situacija i da činjenica da Srbija među prvim zemljama je imala vakcine i broj vakcinisanih koliki jeste, to je takođe dodatna motivacija za mnoge koji žele da posluju Srbijom da dođu baš ovde. Da li je to tačno? Tu ste apsolutno u pravu. Ja, pre nego što odgovorim na ovo pitanje, bih spomenuo još jednu stvar. Naišli smo na zaista jako lepu praksu naših privrednika. Mnogi privrednici su u saradnji sa svojim domovima zdravlja na regionu organizovali vakcinaciju zaposlenih u njihovim postrojenjima. To je jedna jako dobra saradnja između privrednika i predstavnika Ministarstva zdravlja na terenu. Kada je reč o zapošljavanju još... Sigurnost i bezbednost. Jeste. Ja moram da spomenu još jednu stvar koju do sada nisam komentarisao, a koja je se veoma, veoma dobro našla kod naših privrednika, to je upravo dualno obrazovanje. Mnogi privrednici, pogotovo u proizvodnji, su u saradnji sa školskim sistemom iz svog regiona oformili odeljenja koje njima odgovaraju za proizvodnju njihove fabrici. Mnogi od tih učenika će dobijati i neka primanja dok budu radili u tim fabrikama. To je se ispostavilo kao jedan ključni moment u kreiranju radne snage prosto u Republici Srbiji i popunjavanju onog gepa jeste gde mi nemamo više u određenim strukama prosto iškolovanih ljudi. I to je tačno. Milane, hvala vam najlepše. Hvala na vremenu. Vidimo se uskoro ponovo.